Dobro večer. Kažu dobro raspoloženje, ali ima dobro raspoloženje. Još nismo li krenuli? Dobro, ali ako nema dobro raspoloženje, nema onda ni nade. A niste neka prebroje pa mi javi? Dame, šta očekujete? Pobjedu! Stari Vuk, politički, šta kaže? Biće dobro. Evo vam pobeže. Biće dobro. Biće dobro. A šta znači to dobro? Bar 8 do 10 odbornika. Malo. Šta kažete vi? Više. Pobeda, čista pobeda. Čista pobeda? Preko 20. Kao zvezda u futbolu? Ne, kao da. Kao, au. Daj Božnje 10. Vas dve, šta ste se učutili? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ok, srećno.